Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Iza nas je još jedna turbulentna politička godina. Obeležili su je predsednički izbori, bilo je mnoštvo afera, teških rasprava opozicije i vlasti. Parlament nije nikada ređe zasedao, ali su zbog stalnih prekida rada i sukoba građani i mediji o najznačajnijoj instituciji govorili kao o cirkusu. Vlast tvrdi da je ovo godina najvećih dostignuća, dok opozicija smatra da je ovo najlošija vladavina ikada. Kakvi su planovi Narodne stranke za beogradske izbore? Kako oni vide život u Srbiji i kakva rešenja nude? O tome večeras razgovaramo sa jednim od političara mlađe generacije o kome se ovih dana često priča, a vidjet ćemo i zašto, potpredsednik Narodne stranke, gospodin Nikola Jovanović. Vreme je za razotkrivanje. Gospodine Jovanoviću, dobroveče, dobrodošli u razotkrivanje. Dobroveče, hvala na pozivu. Velika mi je čast i najpre moram da vam se zahvalim ovako javno. Mi smo najavljivali i na televiziji i preko društvenih mreža da će naš gost biti gospodin Miroslav Aleksić, vaš stranački kolega, ali on iz potpuno opravdanih privatnih razloga u poslednjem trenutku otkazao gostovanje, a vi ste evo izašli u susret našoj televiziji. Hvala vama, hvala i vašoj stranci, jer najgora stvar za jednog voditelja i televiziju je da emisija mora da se otkaže. Tako da zbog toga vam dugujem veliku zahvalnost. Takođe, ta moja želja da u ovoj emisiji napravim jedan TV duel između vlasti i opozicije nije uspela. Ja moram da kažem našim gledalcima, dakle, mi smo želili da u ovoj emisiji ugostimo i nekoga iz vladajuće stranke. Najpre smo pokušali da stignemo do predsednice parlamenta, ali se to pokazalo kao nemoguće. Zatim smo kontaktirali predsednika poslaničke grupe Srpske napredne stranke u parlamentu, gospodina Aleksandra Martinovića, koji je odbio da dođe na TV duel. Ja lično sam poslao u ime ekipe koja radi ovu emisiju i jedan e-mail zvaničnu, dakle, zvaničan poziv ljudima iz infoslužbe SNS-a da neko od njihovih poslanika ili bilo koga oni odrede dođe u ovoj emisiji, oni nisu nas udostojili ni da odgovore. Pa, gospodine Jovanoviću, zašto vas ne vole ovi iz vladajućih stranaka pa neće dođu sa vama na duel? Mislim, meni je lakše da mislim da ne vole vas iz opozicije nego da ne vole mene ili televiziju. Naravno, mislim da oni ne vole nikog ko ima suprotno mišljenje i prosto mene ne čudi što se nisu u vašem pozivu odazvali. Prvo, ne moraju. Toliko imaju medija, tradicionalnih pre svega elektronskih, koji su rezervisani samo za njih. Možemo pričati kako su došli do te velike kontrole nad medijima. Tako da u suštini oni imaju izbor da sami pričaju svoju priču koja je neutemeljena, netačna, lažna, štetna, ili da se suoče sa nekim argumentima druge strane, imaju izbor i naravno biraju da se ne suoče sa argumentima. Jer da su oni došli u ovu emisiju, ja ne bih pričao jezikom politikanta, ne bih pričao jezikom populizma. Ja bih ih pitao za osnovne činjenice vezane za razvoj, za ekonomiju, za kvalitet života, za odlazak ljudi, za njihovu odgovornost. Naravno, ne bi imali odgovor. Njihov jedini odgovor, s obzirom da sam imao prilike da se sa jednim od njih, gospodinom Đukanovićem, koji je čak možda jedan i od pristojnijih kakvih ima i koji želi duel, ja mu na tome odajem priznanje. Kad sam ga suočio sa argumentima, ali sa vrlo konkretnim predlozima Narodne stranke, njegov jedini odgovor je bio, ranije je bilo još gore, vi ste radili još gore stvari. Ja mu kažem, izvini, ko ste to vi? Ja sam u stranci koja je osnovana pre 2 meseca. Koliko ja znam, niste se ranije bavili politikom. Drugo, vi ste na vlasti već 6 godina. U leto 2018. ćete ući u 7. godinu apsolutne vlasti u Srbiji. Hajmo da pričamo o tome. Uskoro, to je skoro jedna decenija života. Gledamo kako nam deca od odojčadi kreću u prvi razred osnovne škole. Hajmo da vidimo kako im Srbiju ostavljamo. Da li sa većom nadom ulazimo u novu deceniju. Podnesite račun. Neće.
Neće jer imaju izbor da idu na svoje medije. Nekako smo došli u jednu nevjerojatnu situaciju kada sam ja to objavio zajedno sa svojom ekipom koja uređuje stranicu Razotkrivanje sa Markom da želimo taj TV duel. Javili su se i ljudi koji su, ajde da kažemo, pristalice vlasti i oni koji navijaju za opoziciju. Ovi koji navijaju za opozicijone stranke kažu šta će vam uopšte oni u emisiji. Ovi koji navijaju za vlast su dosta nas kritikovali kao pa šta ima sa vama da razgovaraju, zovete ih tu da ih vređate i ponižavate, što svakako nije bila namera. Da li je moguće da je ta demokratska tekovina TV duela toliko izgubila smisao da više čak možda ni ljudi nisu zainteresovani ili se prosto to nameće? Mislim da se to nameće i to vidimo, kažem, iz njihovog metoda. Njima ne odgovara sučeljavanje. Jer kada imate nekoga sa kojim razmenjujete argumente, onda gledalci razmišljaju čiji se argumenti bolji, ko govori istinu, ko je odgovorniji. To njima ne odgovara. Jer u svakom takvom ozbiljnom duelu i sučeljavanju gube. Njihova vlast je zasnovana na kuli od papira, na kuli od peska. Oni nemaju, Marko, objektivne rezultate. I ja bi ih uvek podsjećao na to. A nije tačno da naše ljude ne zanima politika. Naše ljudi su od 19. veka pasionirani politikom. Mi smo kroz razvoj demokratskog života još od Karađorđa napravili državu koja je jednom bila moćna, koja je bila uticajna, koja se protezala celom jugoistočnom Evropom. I naši ljudi znaju da bez elite, bez političke klase, bez struke, bez političkih stranaka nema razvoja, nema uspeha. Međutim, oni su zgađeni aktuelnom ponudom, zgađeni su u velikoj meri vlašću i to je razlog što smo osnovali jednu novu snagu, Narodnu stranku. Svakako ćemo o tome pričati, ali ako je to već tako kao što kažete, da li, kad smo već kod medija, vas iz opozicije, iz Narodne stranke i nekih stranaka sa kojima, recimo, vi razgovarate ili sarađujete, da li vas pozivaju na te televizije na kojima uglavnom gostuju političari iz vladajuće strukture? Pa naravno da ne. A da li niste otišli da vas zovu? Naravno, jer ja bih ih sučelio sa činjenicama, sa argumentima i rekao bih, dajte mi vaše rešenje za ovaj problem. Evo ga rešenje Narodne stranke. Bitno je da ljudi imaju slobodan izbor. Ja ne mogu da garantujem da je naša stranka najbolja. Želim da verujem u to. Radim naporno da naša stranka bude najbolja. Ali samo birač, građanin, koji ima potpunu informaciju, može o tome da sudi. Mi se zalažemo, dajte građanima punu informaciju. Recite rezultate, cenu Beograda na vodi, efekte Beograda na vodi, efekte u ekonomiji. Ajmo da se uporedimo sa okruženjem. Dajte brojku koliko ljudi napušta zemlju. Ajmo da vidimo koliko su penzioneri oštećeni. Ajmo da vidimo objektivne rezultate, da vidimo ko ima rešenje za to. Nisu svi problemi nastali sa njima. Ja to nikad nisam tvrdio. Oni ne žele da ih rešavaju, to je problem. Ali oni ljudi kažu da rešavaju probleme. Evo sad ovo što ste rekli, dakle, oni kažu da taj Beograd na vodi je velika razvojna šansa Srbije. Oni ljudi kažu da penzioneri imaju najveće penzije i kada da će tokom 2018. biti ne samo vraćeno sve, nego će biti povećano. Oni su dali kratkoročnu pomoć i nekim drugim građanima. Imamo senior kartice, imamo razne druge pogodnosti, sređuje se grad Beograd. To su sve Ja kažem, ajmo jedno po jedno. Evo, izaberite bilo koju od tih tema, pa da vidimo objektivno da li ljudi žive bolje ili gore, da li bi mogli da žive mnogo bolje nego što žive danas. Evo, ja vas pozivam, otvorite bilo koju temu u ovoj emisiji da razgovaramo otvoreno o svemu. Evo, ja bih najprije onda, kad već tako postavljate stvari, i mislim da je to dobro da baš jednu po jednu temu otvorimo, da vidimo. Prvo, na primjer, evo, ja sam gledao, pretpostavljam da ste možda i vi ili niste, predsednika države pre neki dan u tom nekom godišnjem intervju koji je dao na jednoj drugoj televiziji, gde je rekao, naravno uvek se priča o tom BDP-u, o tom velikom rastu. Vi ste ekonomista po profesiji. Ne, ja sam završio pravni fakultet, studirao razvoj u Francuskoj, ali vrlo pažljivo gledam brojke, pratim i ekonomsku i kvazi razvojnu politiku, tako da možemo pričati o tom. Kako vam se čini ta priča o rastu BDP-a u Srbiji? Čini mi se katastrofalno. Čini mi se katastrofalno. A taj suficit u budžetu o kom se priča? Evo, sve ću vam reći. Ova vlast je došla negde u drugoj polovini 2012. godine.
od tada većina stvari koje su radili je bilo pogubno za našu državu. Prvo, povećali su javni dug za 9 milijardi, a da nema kapitalnih investicija, da nema razvojnih projekata koji mogu da pokrenu Srbiju. Zatim, imali su čak periode gde smo bili u recesiji. Mi smo, na primjer, 2014. godine bili jedina država sa Grčkom tada koja je bila u recesiji u Evropi. Kada izračunamo rast od dolaska njihovog na vlast do danas, aktuelni predsjednik, bivši premijer Vučić je u proseku imao stopu rasta 1% godišnje. I to u situaciji gde cela Evropa ide velikim koracima napred, uključujući naše okruženje, gde su jedna Albanija, AP Kosovo, Crna Gora rasli stopom 4, 5, 6, 7%, da ne govorim Rumunija i više od toga. Znači, prosto gledajući te objektivne rezultate, mi stagniramo. I to stagniramo kad su sve okolnosti povoljne. Krediti jeftini, novac jeftin, nafta, drugi energenti jeftini, kada Evropa ponovo uvozi sve što se proizvede na obodu, kada imamo otvorena sva tržišta od Turske, Rusije, Kavkaza, u takvim idealnim uslovima nisu u stanju da pokrenu zemlju. Naprotiv, prodaju, Marko, njenu supstancu. Prodaju nacionalne resurse, prodaju državnu imovinu i od toga prave taj suficit. Zašto onda predsjednik države... To je manje imovine, manje resursa i za moju generaciju, ali i za našu decu. Pritom, da rast nije pokrenut, da ekonomija nije pokrenuta, da narod ne živi bolje. Zašto onda predsjednik države kratko i jednostavno kaže ne morate vi meni da verujete, pogledajte kroz prozor i svako ko je objektiva videće da se živi bolje? Zato što je on počeo da veruje u sobstveni spin. On veruje... Šta to znači? On veruje da kada mu date sat, dva, bez kontramišljenja na nekoj televiziji, da on može da ubedi građane da je situacija ružičasta. I da oni zaista bolje žive nego što stvarno žive. I ja mislim da je to njegova kobna greška. Što počinje i sam da veruje u te zablude koje servira ljudima i da sve više i više ljudi više veruje sopstvenom džepu, sopstvenim očima nego njemu. A ako kaže da je trenutno plata negde malo iznad 400 evra u Srbiji, da se do kraja sledeće godine očekuje da plata u Srbiji možda bude i do 500 evra, mada ako se ja sećam, to je bilo najavljeno i za kraj ove godine. Da li... to je veliki problem. Da. Prvo, on je obećavao do kraja ove godine da će plata biti 500 evra. Nije nikad rekao, i to je problem, Marko, nikad nije rekao kako misli to da ostvari. Ja pozivam građane da kada neko obećanje, razmisle da li je on izložio načine na koje on misli da to ostvari. Ako on vodi lošu politiku od 2012. godine i mi stagniramo, a u mnogim elementima živimo i gore. Kako je moguće da se za godinu dana živi dramatično bolje? Nažalost, nije moguće. I to je pokazala i ova godina. Plata je prosečna sa ovim 12. mesecom možda negde oko 400 evra. On je obećavao prosečnu platu 500 evra. Pazite za koliko je podbacio, za 20%. Ali je tu i veći problem. Prosečna plata zapravo nije 400 evra. Nego? To je prosečna prijavljena plata. I prosečna plata je ono što dobijemo kada broj radnika podelimo sa onim što je zarađeno. Znači, mi u prosečnu platu moramo da uračunamo i radnike kojih ima stotine hiljada, koji uopšte ne primaju platu, a imaju ugovor o radu. Moramo uračunati i one koji su na minimalcu, ali zbog raznih odbijanja čak i minimalac ne dobijaju. Tako da, ako hoćete, možemo odbiti i strance koji imaju enormne plate u Srbiji. Kada izračunate prosečnu platu srpskog radnika, ona je tek negde oko 300 evra. I to je rezultat politike SNS-a. Mi smo na samom začelju Evrope. Šta se dešava onda sa tim silnim stranim kompanijama koje dolaze, investitori koji su najavljeni? Gledali smo otvaranja fabrika nekih ovde i najavljeni su tek za 2018. Evo, malo pre početka ove emisije sam pročitao da je predsjednik najavio recimo veće investicije iz Nemačke. To se stalno najavljuje. Šta se to ostvaruje, a šta ne? On pokušava da nas sa slikama nekih montažnih fabrika, koje su, neke su zaista došle, a neke još nisu počele sa radom, zaseni. I da nam da privid da se stvari
odigravaju na bolji način nego što je to realno. Ali ajmo da pogledamo suštinski podatak, a to je udeo svih investicija i javnih i privatnih i stranih privatnih investicija u našem društvenom proizvodu. On je negde oko 18%. Mi smo po tome na samom dnu jugoistočne Evrope. Preko 20% društvenog proizvoda su investicije na našoj teritoriji Kosova, u Albaniji, u Crnoj Gori, u Bugarskoj, u Rumuniji. I on te brojke ne može da laže. I zato on neće dovesti nekog ko će mu reći pa ukupan udeo investicije u društvenom proizvodu je rekordno mali. Drugim rečima, M je naš društveni proizvod mali, M su ukupne investicije jako male. Nažalost, Srbiji je preko potreban jedan novi razvojni ciklus, jedan novi investicioni ciklus. Mi se raspadamo. U 80% mesta u Srbiji nema elementarne infrastrukture, sanitarne, komunalne, putne. Neka mesta u Srbiji žive kao da smo u Otomanskoj imperiji, kao da smo u Aziji ili da ne kažem Crnoj Africi. I to se vidi iz brojki. On ne želi da izvuče te brojke, on pokazuje slike nekih maketa i to je metod kojim se koristi od 2012. godine. Nažalost, situacija je potpuno suprotna, ali ne mora biti tako. I to je moja optimistična poruka. Srbija može imati rast godišnje preko 5%. Samo ako se neke važne stvari isprave, Narodna stranka ima rešenje, naravno to njih ne zanima i zato ne žele mene u studiju sa njim. Rekli smo da je ovo godina bila i godina predsjedničkih izbora. Nakon toga Aleksandar Vučić je predložio Anu Brnabić nakon što je preuzeo predsjedničku funkciju za premijerku. Dakle, na neki način smo imali novu vladu ili rekonstrukciju postojeće. Nije tu bilo nekih velikih promjena. Kako u ovih 6 mjeseci, ajde da kažemo, ocenjujete rad premijerke, odnosno vlade pod njenom komandom? Pa prvo moram da vas ispravim, vlada nije pod njenom komandom. Kako to mislite? Pa mislim jednostavno, prosto ministre u toj vladi je odabrao aktuelni predsjednik. I to je odabrao po nekom ključu koji izaziva zaprepašćenje normalnih ljudi. Vi kad čujete i dan danas na televiziji ili radiju ministar vojni Aleksandar Vulin, a šta vas to vama nije čudi? Dobro. Pa prosto mislim da se radi o jednom nestabilnom čoveku koji nema racionalno rasuđivanje, koji nema apsolutno nikakvo znanje složenih stvari kao što je upravljanje vojskom i vojska i koji sam u svojim izlaganjima 80% izlaganja posveti tome da hvali predsjednika. Kao da živimo u Severnoj Koreji. Koji ozbiljan čovek u 40. i 50. godinama će kao ministar u srpskoj vladi, što treba da bude najveća čast, da hvali svemoć jednog čoveka i da koristi argumente da ima dobre ocene u indeksu ili da on posle Nikole Tesle najveći Srbin koji nam se ikada javio. Kako takav čovek može sebe da smatra ozbiljnim i kako može da služi kao ministar u vladi Srbije? Pazite, ministri u vladi Srbije su bili čuveni naučnici, su bili veliki državnici, Jan Kosta Stojanović, Nikola Pašić, mnogi drugi. Biti ministar u vladi Srbije je čast. To je nešto po čemu će vam porodicu prepoznavati. I morate da čuvate dostojanstvo i da poznajete resor, a ne da koristite to za jednu banalnu, jeftinu propagandu u službi jednog čoveka. To je nedostojno i to je loše za resor. To je loše za državu i nama se smeju u svetu. Premijerka je, kada je izlagala... Tako da ona nije premijer. Ali je izlagala... Nažalost, Ana Brnabić je pristala da bude jedan šraf u toj mašineriji Aleksandra Vučića. Zašto, ja ne znam. Ja mislim da ona ima i lične i stručne kvalitete da se bavi nekim ozbiljnim poslom. Pristala je da bude mali šraf u jednoj pogrešnoj mašineriji i da, nažalost, sve što radi bude na štetu Srbije. Juče smo imali jednu
pa mogu da kažem nesvakidašnju situaciju kada je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević reagovao na oslobađanje nekadašnjeg ministra Bubala i dosta oštro se obratio sudijama u Srbiji i sudije su reagovale na tu njegovu izjavu tvrdeći da je to jedan od najjačih pritisaka na pravosuđe u Srbiji ikada, a premijerka Brnabić je rekla da razume taj njegov stav, dok je takođe gospodin Vučević rekao nikad nisam imao veću podršku za neki stav među građanima od toga. Kako komentarišete tu situaciju? To je dosta pipava situacija ako se izvršna vlast meša u pravosuđe. Pazite, pravosuđe u Srbiji nije savršeno. Ono je manjljivo. Da nije tako, ne bi zastareo proces protiv Bogoljuba Karića. Ne bi bio obustavljen proces protiv Kosmajca. Ili mnogi tajkuni i kriminalci koji finansiraju, sarađuju sa SNS-om, bili oslobođeni. Istrage ili oslobođeni nakon sudskog postupka. Ali kada se njihovi tajkuni, kriminalci, mafijaši, huligani oslobađaju od krivičnog gonjenja, to ne komentarišu. A kada se desi neka presuda koja im je bitna zbog marketinga, političkog marketinga, onda vrše pritisak na pravosuđe. Može li, recimo, gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik vladajuće stranke? To je sramno. I to sam teo da vam kažem. Znači, pravosuđe jeste manjljivo, ali nećemo ga popraviti tako što vršimo politički pritisak na pravosuđe. Tako što se obrušujemo na neke od najčasnijih sudija, kao što je sudija Vladimir Vučinić, koji je sada u Narodnoj stranci kao advokat. Naravno da više nije sudija. Sudija ne može biti član stranke. Ali on je oteran iz Višeg suda zato što nije podlegao pritisku političke, odnosno izvršne vlasti. Najbolje sudije teraju iz pravosuđa i konstantno vrše politički pritisak. Tako se pravosuđe ne može popraviti. Pravosuđe se popravlja tako što prepustite tužiocima da biraju nove tužioce, da sudije, zapravo Visoki savet sudstva, bira nove sudije, tako što ne komentarišete postupke, tako što ne komentarišete nepravosudne presude i to je jedini način da se pravosuđe samo pročisti i zaleči. Ali njima to ne odgovara. Njima odgovara da vrše snažan pritisak na pravosuđe. Upravo da bi se neki njihovi finansijeri, kriminalci, mafijaši, huligani oslobađali i dalje. Neće moći. Vi ste vaš resor za pravosuđe u kom su kao pomenuti... Čak ima ideja da predsjednik proglašava izbor novih sudija. Dobro, možda će to i biti praksa u nekoj budućnosti. To je pogubno, Marko. Mi ne možemo živjeti u razvijenoj, modernoj, pravednoj državi. Ako stalno neki pioni tipa gradonačelnika Novog Sada, komentarišu sudske presude. Oni moraju da pomognu pravosuđu, tužilaštvu, sudstvu da rade svoj posao nesmetano i da sude samo na osnovu zakona i činjenica. Oni to ne žele. Vaš resor za pravosuđe u kom je i pomenuti, dakle, sada advokat nekadašnji sudija Vladimir Vučinić, tu je i gospodin Vladimir Gajić, tu je Borivoje Borović, Vladimir Todorić, mnogi ugledni advokati. Kako je reagovao vaš resor za pravosuđe i da li ste zvanično kao stranka reagovali? Naravno, mi smo izdali i saopštenje odbora i gospodin Borivoje Borović je kao član predsjedništva dao izjavu. Narodna stranka se zalaže za nezavisno pravosuđe. Narodna stranka podržava strukovna udruženja, udruženje tužilaca, udruženje sudija. I šta oni kažu, za nas je svetinja. I mi smatramo da političari ne treba da idu protiv stava struke. Kako u pravosuđu, tako i u drugim društvenim oblastima. Mi treba da omogućavamo da struka radi svoj posao i da ono što zamisle mogu da što lakše i što efikasnije ostvare, a ne da se suprotstavljamo njima. Tako da u tom smislu najoštrije osuđujemo te izjave gradonačelnika Novog Sada. On je nedostojan te svoje funkcije i ovakvim izjavama je pokazao zašto je Srbiji potreban
zakon o lustraciji. Ja sam u najavi rekao da je ovo bila godina velikih afera. Naravno, u Srbiji afere nikada ne manjkaju, ali imali smo jednu veliku aferu sa ministrom Vulinom i tim stanom od koji je finansirala tetka iz Kanade. To je sramno. Imali smo sad evo ovu situaciju i tada je premijerka Brnabić rekla da razume. Nekako ona žena kao da je puna razumevanja za svoje kolege, što je u redu možda s jedne strane, ali s druge strane ona im je šef. Kako objašnjate da nema ni jedne sankcije ni za jednog ministra koji napravi neki od takvih gafova ili izleta? Oni već nakon 6 godina vlasti se osjećaju nedodirljivi. U svakoj evropskoj državi da postoji ministar koji ne može da dokaže poreklo 200.000 evra, on bi bio momentalno krivično gonjen. I zato se mi zalažemo za zakon o poreklu imovine i za nezavisnog specijalnog tužioca za visoku korupciju. Pazite, on ne može da kaže odakle mu sredstvo da kupi stan od 200.000 evra. Pa automatski bi došao na udar tog zakona. Zakona o pranju novca. Tako da nemam razumevanja ni za premijerku. Ona je, kažem, samim pristankom da uđe u ovu mašineriju pokazala da se odriče principa pravne države, dostojanstvenog obavljanja visokih funkcija i postala je deo, ne znam zbog čega, jednog štetnog sistema u kome će većina članova završiti, verujte mi, pre ili kasnije, na sudskoj klupi. Ne kao revanšizam, već kada se omogući slobodno delovanje sudstva i tužilaštva, doće na udar zakona. Neće moći da izbjegavaju takva pitanja, ne znam odakle mi novac. Sad bi ljudi ne mogu da dokažem poreklo novca. Sad bi ljudi iz vlasti mogli da kažu, evo, opozicija preti, kad oni dođu, oni će da hapse, oni će da naprotiv, nas, mi smo napred osuđeni. Naprotiv, donećemo zakon o lustraciji, gde će biti postupak propisan da se ljudima koji su se ogrešili o javni interes oduzimaju neka građanska čast, kako se zove. Ali sudovi će raditi po zakonima, neki su već na snazi, a neki će tek biti na snazi, zakon o poreklu imovine. Tako da u sudskom postupku, nezavisno od uticaja bilo koje buduće vlasti, će se utvrditi odakle im novac i koje je poreklo tog novca. Tako da to nije stvar revanšizma, to je stvar normalnosti. To je stvar vraćanja poverenja građana u institucije i vraćanja i prekida s jednom pogubnom politikom da se u Srbiji pere novac. Srbija mora biti zemlja zdravih investicija, gde dolaze renomirani investitori, gde naši ljudi slobodno investiraju, a da nisu obavezno, da nemaju člansku kartu neke vladajuće stranke. To treba da bude Srbija, a ne zemlja gde se pere novac. Već ste rekli neka rešenja koja Narodna stranka predlaže za određene probleme. Narodna stranka je osnovana pre nešto više od 2 meseca. Kako ste trenutno zadovoljni razvojem infrastrukturnim i programskim? Koliko sam ispratio, vi ste jedan od ljudi koji je bio u najužem krugu, oni koji su pisali program Narodne stranke, kako zvanični za Republiku Srbiju, odnosno u jednom širem smislu, tako i ovaj program koji će Narodna stranka ponuditi u Beogradu u jednoj široj koaliciji. O tome ćemo pričati. Kako ste zadovoljni radom stranke i vašim ljudima? Da li vam prilaze ljudi u kolikom broju? Vrlo sam zadovoljan. Narodna stranka je organizacija u kojoj nema ljudi koji su se ogrešili o javni interes, nema ljudi koji su učestvovali u pljačkaškim privatizacijama, nema ljudi za kojima se vuku neke afere. Mi smo stranka čistih ruku i u našem rukovodstvu se ponosimo svakim članom i želimo da dajemo primjer da politika ne mora biti mesto gde se zarađuju novci, gde se pere novac. Mi ne živimo od politike. Ako pogledate rukovodstvo, predsjedništvo naše stranke ima uglednih biznismena, poslanika, advokata, umetnika. Niko nije ušao, Marko, u Narodnu stranku da bi živeo od politike. Mi ostvarujemo egzistenciju nezavisno od politike. I ono što mi želimo, to je da pokrenemo razvoj zemlje, da napravimo normalno društvo, da moja generacija i naša deca ne moraju da emigriraju.
Ako hoćete, možemo malo i o programu. Hoćemo, svakako, vrlo me to zanima, iz prostog razloga da ne bude da opozicija samo kritikuje vlast. Ja sam naravno u želji da se napravi taj TV duel i pre svega hteo da ukrstimo argumente kad je reč o programima, odnosno da vi sa ili vaši saradnici iz stranke ukrste programska načela neka. Koja su to osnovna programska načela i šta biste rekli kao neke glavne stavke Narodne stranke što ćete ponuditi? Reću vam vrlo kratko. Vezano, Srbija je uvek bila industrijska zemlja, radnička zemlja. U Srbiji je pre ekonomske krize ili ako hoćete pre 90. godina bilo oko 60 industrijskih velikih centara. Mi smo živjeli od trgovine i industrije, ne od bugarskih turista. Tako da naš program je vezan za to, reindustrializacija zemlje, nalaženje strateških partnera za naše posrnule gigante, privlačenje novih investicija, pokretanje i domaćeg kapitala. Zatim, vezano za radnike, želimo novi zakon o radu, kojima se ne oduzimaju prava radnicima. Šta fali ovom zakonu o radu? Mnogo toga. Naprimjer, vi kad dobijete takozvani nezakoniti otkaz, ne možete se vratiti na posao više nikad. Ali to daje mogućnosti, kako kaže aktualna vlast, da što veći broj investitora dođe. Apsolutno ne. Ja sam vam rekao, mi smo po ukupnom obimu investicija na samom dnu Evrope i regiona. Po ovom zakonu o radu, većina radnika radi samo na određeno vreme. I garantovani minimalac se ne poštuje. Uslovi za rad su nedostojni. Ali je nezaposlenost smanjena na 12%. Otkaz se može dati bez opravdanog razloga. A kad se desi otkaz, ne možete ga vratiti ni administrativno ni sudski na posao. Zakon je poguban, oduzeo je sva radnička prava. Zašto? Jer želimo da budemo zemlja u kojoj nema radničkih prava. Zemlja jeftine, obespravljene radne snage. Pa naprotiv, upravo kad smo poštovali svoje radnike, pogotovo one kvalifikovane, mi smo proizvodili za ceo svet, izvozili u ceo svet, radili za Boeing, za velike svjetske kompanije, imali svoju farmaceutsku industriju, gigante koji su proizvodili vagone za celu centralnu Evropu. U čemu je problem? Znači, nije, verujte mi, manje radničkih prava nije više investicija, naprotiv. Manje radničkih prava su pogrešne investicije, manje investicija i jedan razvoj Srbije koji je pogrešan. To je, postajemo zemlja jeftine radne snage gde svi koji su kvalifikovani napuštaju zemlju. A oni koji su nekvalifikovani nemaju mogućnost da se kvalifikuju. I naravno, imaju platu, rekao sam, prosječna radnička plata u Srbiji je 300 evra. Imaćemo zakon o dualnom, odnosno već imamo zakon o dualnom obrazovanju. U 2018. godinu. Zakon o dualnom obrazovanju poguban. Zašto? Jer kad srednjoškolac krene da se bavi, krene da radi i, ajde kažemo, obučava se po zakonu o dualnom obrazovanju, prvo on dobija naknadu 5-6 hiljada u kompanijama. Znači, neke kompanije dobijaju jeftinu, obespravljenu radnu snagu. Drugo, ne možemo ga vratiti više u sistem. On je ispao iz sistema. Mi moramo imati sistem gdje ljudi koji spletom okolnosti ili prosto zbog svojih afiniteta koji nisu mogli da se obrazuju u jednom mahu, mogu da se doškoluju kasnije, mogu da se prekvalifikuju, mogu pod stare dane da upišu večernju školu ili čak fakultet. Zakon o dualnom obrazovanju zaustavlja radnike trećeg stepena na tom nivou zauvek. I njih i njihovu familiju osuđuje na siromaštvo. Ajmo sad da vidimo malo, približavaju se beogradski izbori i rekao sam da se o njima priča, čini mi se, već od kraja predsjedničke kampanje. Predsjednik vaše stranke, Vuk Jeremić, je nekako već od kraja te kampanje, zajedno sa vama kao najbližim saradnicima, još i pre stvaranja Narodne stranke, insistirao na ujedinjavanju opozicije, na stvaranju što većeg i šireg fronta. Nešto od toga ste uspeli. Ako se dobro sećam, u ponedeljak je izašlo vaše saopštenje da ste dogovorili stratešku saradnju sa Pokretom slobodnih građana i Draganom Đilasom. Šta to konkretno znači? Da li ste podržali Đilasa kao kandidata budućeg za gradonačelnika i kako vidite širenje te koalicije, ako će biti još stranak u toj koaliciji? Pazite, znači ono što smo i rekli. Mi smo spremni da uđemo u predizborni savez sa gospodinom Đilasom i sa Pokretom slobodnih građana.
Mnogo je još tu stvari ostalo da se dogovorimo, pre svega oko zajedničke programske platforme, ali pretpostavljam da to neće biti problem. Beograd je vandalizovan, Beograd nema dovoljno investicija, u Beogradu se ne poštuju urbanistički planovi. Od jedne metropole koja može da radi za čitavu zemlju se stvara grad jeftine zabave, gde se navodno živi od bugarskih turista, a u suštini se pljačka beogradski budžet i grad zaustavlja u razvoju vrlo nisko. Tako da ja ne očekujem da se tu ne složimo oko tih osnovnih principa. Ali kad završimo sve to, onda ćemo objaviti konkretnu predizbornu koaliciju. Radimo u pravcu da se to desi. Naravno, gospodin Đilas, s obzirom da je prepoznatljiv i da poznaje funkcionisanje grada, bi mogao da bude logičan kandidat. Mi ćemo to, naravno, kada se svi dogovori završe i objaviti. Pogotovo što je on i u razgovorima sa nama, a i u javnosti rekao da i on sam kaže da nije idealan kandidat. Prosto i on je radio neke dobre stvari i neke manje dobre stvari. I on se nekim stvarima ponosi, neke bi radio drugačije. Jako je bitno da čovjek priznaje i prihvata sopstvene greške, ali je jako bitno da kažem našim gledaocima, nema idealnog kandidata. Da najnevinijeg i najobrazovanijeg čoveka isturimo, on bi mašinerijom medijskom propagandnom SNS-a bio isprljan. Tako da moramo biti svesni, mi ne tražimo najboljeg, tražimo dobrog zajedničkog kandidata da bi skinuli ove sa vlasti i da bi sproveli program koji neće sprovoditi samo gradonačelnik, već odbornici i stranke koje su u toj koaliciji. Šta ćete konkretno predložiti za Beograd ako mi sa ovom vlašću trenutno imamo, dakle, sad ću ja pokušati ponovo da se stavim na tu stranu da vidim šta je to što vama kao opoziciji predstavlja problem. Dakle, imamo gradonačelnika Sinišu Malog koji je smanjio dug skoro više od duplo u odnosu na prethodnog gradonačelnika, a i budućeg kandidata gospodina Dragana Đilasa. Najuspešnijeg po mišljenju predsjednika države, najuspešnijeg gradonačelnika od Branka Pešića na ovamo. Imamo sređen grad, radi se, ulepšava se, priprema se za dolazak turista, kao što ste rekli. Sređene su ulice, bulevari, fontanu imamo na Slaviji. Kažite mi, Marko... Šta zamerate konkretno u tom? Kažite mi jednu stvar. Da li industrijska aktivnost u Beogradu opada ili raste? Pa to ćete vi meni morati, ja kažete. Da li posluju dobro industrijske zone u Beogradu? Recite mi koliki je obim pretovara u Beogradskoj luci, koja je nekad bila motor razvoja čitave Srbije. Koliki je? Pa 4 puta manji nego 80-ih godina. Nekada je Beogradska luka pretovarivala, znači izvozilo se kroz Beogradsku luku više nego kroz sve jadranske luke zajedno. Bukvalno sve što se proizvodilo u Srbiji moglo je da se preko Beogradske luke izveze. Njih ne zanima proizvodnja, njih ne zanima industrija, njih ne zanima trgovina. Oni su prihvatili jedan model da Beograd bude grad jeftine zabave u kome ljudi iz okruženja koji imaju svi bolji standard nego Beograđani i ljudi u Srbiji dolaze za vikend da uživaju u ćevapima, splavovima i lepim devojkama. Za mene je to neprihvatljivo. Beograd je metropola koja treba da se razvija i da se u njoj živi bolje ili makar jednako kao u Budimpešti, Bukureštu, možda čak sutra i u Beču. Kako mislite to da postignete? Pa tako što ćemo ostvariti istorijsku ulogu Beograda, a to je da Beograd bude trgovinski industrijski centar, da Beogradska berza bude veća od one u Varšavi, da Beogradska luka radi kao nekada, da imamo industrijske zone, da ne gasimo gigante kao što je IMR i IMT, tako što ćemo privlačiti nove investicije, tako što ćemo imati kapitalne projekte. Pazite, oni nemaju kapitalne projekte u Beogradu. U Beogradu više stotina hiljada ljudi nema priključak na kanalizaciju. Da li znate da je Beograd jedini glavni grad u Evropi
u kome se ne prečišćavaju otpadne vode i fekalni otpad. I da sve ono što se izlije u Savu i Dunav se vraća neprečišćeno u reku. Da li su zaštitili i povećali izvorišta vode u Beogradu, polje u Makišu, u Surčinu, ili ga ugrožavaju? Da li su izgradili nacionalni kargo centar u okolini Beograda? Narodna stranka predlaže kapitalne projekte od nacionalnog kargo centra do gradske železnice, koja bi obavljala funkciju metroa, dok ne vidimo šta ćemo sa metrom, koja bi povezivala gradsko jezgro, Srbiju, Beograd i aerodrom, zatim postrojenje za preradu vode i druge vitalne stvari koje su neophodne da bi se poboljšao kvalitet života u Beogradu, ali da bi on radio ekonomski za čitavu zemlju. Mi odbijamo taj koncept da živimo od bugarskih turista, to je koncept i recept za siromaštvo. Vi ste, dok ste bili kolumnista u Politici, imali jedan tekst koji se zove Beograd je odavno na vodi. Naravno da Beograd na vodi po lex specialisu pripada nadležnosti Republike, ali svakako je izgradnja, ne znam kako bih sad nazvao, tog naselja, ajde recimo, deo Beograda. Kako Narodna stranka vidi Beograd na vodi i kakve će biti potezi Narodne stranke u vezi s Beogradom na vodi ako jednog dana budete u prilici da odlučujete? Marko, znate šta znači Beograd na vodi? Beograd na vodi znači pristaništa, luke, šetališta, rečni saobraćaj, putnički, trgovinski, javno dobro na obalama naših reka. To je Beograd na vodi. Ali to nije ono što oni rade. Oni rade sve suprotno. Oni zaziđuju Beograd. Oni ga suštinski, ekonomski odvajaju od reka. Oni odvajaju Beograđane od svojih reka. Oni su uzeli 120 hektara centralne gradske zemlje koja vredi sigurno 1.300.000.000 evra i dali ga u vlasništvo mešovitoj kompaniji u većinskom vlasništvu Arapa iz Emirata. Znači, de facto su poklonili stratešku zemlju grada koja bi trebalo da bude javno dobro i motor razvoja Beograda za neku besmislenu stanogradnju koja pritom ne može da se ostvari tamo. Zgrade koje su napravili, dve ružne zgrade, ožiljci na licu naše prestonice, tonu. Umesto da to bude javno dobro, šetalište, pa bukvalno tonu. Kad pogledate, gurnete šipove 25 metara i dalje je voda. Taj deo grada nije predviđen za visokogradnju. Taj deo grada treba da bude javno dobro, pristanište, šetalište, da se opera napravi tamo. To je Beograd na vodi. Njihov Beograd na vodi je pljačka. I to sam pokušao gospodinu Vesiću da objasnim. Naravno, njega argumente ne zanimaju. Njih zanima da operu novac, da naprave neke makete, ali ne znam da li ste primetili, više i oni ne spominju toliko često Beograd na vodi. I njima je jasno, pazite, ta kompanija Beograd na vodi, njihova DOO, je pre nekoliko dana uzela kredit od Erste banke da izgradi još dve zgrade. Gde su te 3 milijarde investicija? To su laži. To je njihova najveća laž. Ja mislim da će oni zbog toga da padnu u Beogradu. I pozivam gospodina Vesića da objasni građanima, 2015. izjavio, mogu da ga citiram reč za reč, da će od 2015. njihov Beograd na vodi da pokreće razvoj Beograda i čitave Srbije. Građani Beograda i Srbije, da li osjećate da vas dve stambene zgrade ekonomski pokreću? Da li osjećate boljitak? Pa pazite, sama ideja da stambeno naselje pokreće razvoj prestonice i zemlje je nebuloza. To normalan čovjek ne bi rekao. Ali oni misle da kroz te makete, kroz tu specijalnu emisiju na Studiju B, mogu da mažu oči ljudima, mogu neko vreme. Ali, vraćam se na ono što sam rekao, sve više i više ljudi više veruje sopstvenim očima i sopstvenom džepu.
Imali smo, i kazniće te lažove. Imali smo tu situaciju oko Sava Male i dalje je, i dalje je neizvesno šta će se i da li će se pokrenuti bilo kakav postupak oko toga. Ja sam juče slušao ministra Nebojšu Stefanovića koji je dobio to pitanje. Moram da priznam da nisam razumeo šta država planira da uradi po tom pitanju i da li će tužilaštvo reagovati i na koji način će reagovati. Imali smo situaciju u kojoj je predsednik države okrivio direktno vrh beogradske vlasti za to što se desilo u Savamali, pa najavu smene gradonačelnika Siniše Malog do leta, pa se to nije desilo, a neki ljudi koji pišu na našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom su rekli da vas pitam upravo to, da li očekujete da Siniša Mali ponovo bude gradonačelnik ako SNS bude imao većinu, s obzirom da on se čovjek ponaša sada kao da je već u kampanji, jel? Pazite, gospodin Siniša Mali i gospodin Goran Vesić su ključni ljudi ove vlasti za Beograd. Da li će on biti gradonačelnik, gospodin Mali, ili nešto drugo, gradski menadžer, predsednik izvršnog odbora, šta god, njih dvojica će u slučaju pobede SNS-a ostati ključni ljudi u Beogradu. Ili imate neke dokaze za to ili prosto verujete da će to tako bude? Ja znam iz njihovih izvora da su to njihova dva glavna čoveka, i da će oni ostati ključni ljudi za Beograd ako oni pobede. Dobro. Tako da građanima, hoću da kažem, ne glasaju ni za Aleksandra Vučića, ni za neku posebnu listu SNS-a. Oni će u martu glasati, ako glasaju za SNS, za Gorana Vesića i Sinišu Malog. I neka znaju, Goran Vesić im je kroz stambeno naselje Beograd na vodi obećavao brzi razvoj. Goran Vesić je dao 120 hektara najbolje gradske zemlje firmi iz Emirata. Siniša Mali je se proslavio još privatizacijom Beopetrola, pa je kasnije postao menadžer privatizovanog Beopetrola. Znači, grub sukob interesa. A učestvovao je u raznim aferama, da ih ne pominjem, na kraju se završilo sa time što je građanima branio slučaj famozne Jelke i lagao građane da je Jelka investicija, da je još skuplja plaćena prošle godine, pa ne mogu da je nađu, pa se uvlači u rupu bez dna. I prosto, eto, pozivam još jednom građane Beograda da kazne vlast koja im fakturiše Jelku od 5.000 dolara sa 83.000 evra, koja im fakturiše koncert Ace Lukasa sa 50.000 evra, koja im fakturiše vatromet 200.000 evra. Marko, ista ta vlast koja je smanjila naknade za zaposlene porodilje, ista ta vlast koja je smanjila naknade za nezaposlene porodilje, ista vlast koja je smanjila budžet za dečija svratišta, ista ta vlast koja je ukinula pomoć za hendikepirane i za penzionere, najsiromašnije porodice, šta su sve ukinuli 2014. godine. E, ista ta vlast plaća vatromet toliko, Jelku toliko. Prošlogodišnju Jelku, kažu, bila je još skuplja. Ne mogu da je nađu. Velika je pljačka budžeta u toku već par godina. I, nažalost, to finansiraju ove najranjivije grupe i, naravno, finansira se kroz prodaju strateškog gradskog zemljišta. Pre nekoliko dana imali smo, tačnije prošlog vikenda, imali smo izbore u nekoliko opština na kojima Narodna stranka nije učestvovala. Vi ste bojkotovali te izbore. Zbog čega niste bili na tim izborima i kako gledate na sve ono što se dešavalo tokom tog izbornog dana, kampanje, a pogotovo, naravno, da napravite jedan osvrt na ono što je bilo u Pećinci? Pazite, ti izbori su prvo nelegitimni. U kom smislu nelegitimni? Da to objasnimo ljudima. U smislu da je raspuštena. Oni su imali tamo neku stabilnu većinu. Oni su imali jedan predizborni štab za Beograd, gde su rekli, aha, mi u Beogradu ne stojimo tako dobro. Mi nemamo ljude, za ključne ljude za kampanju za Beograd. Sam ih je Vučić nazivao kompletnim idiotima i to je jedna od stvari sa kojim se ja slažem
sa gospodinom Vučićem i onda su rekli šta možemo da uradimo da malo podignemo sebi rejting u Beogradu. Ajmo da isprovociramo veštački vanrednih par izbora u Srbiji gde dobro stojimo da možemo da kažemo da podrška SNS-u u Srbiji i potencijalno Beogradu raste. Tako da su oni odabrali Pećince, Mionicu, Negotin, gde nije bilo potrebe za redovnim izborima, natrali svoje ljude da daju ostavku, da bi znajući da su tamo jaki, nažalost jaki su iz pogrešnih razloga, uvezani su s tajkunima, mnogi ljudi su pod prinudom, ucenjeni, da bi tamo napravili rezultat i da bi rekli, aha, SNS i dalje raste. Tako da pogledajte stranice tabloida, gde se kaže SNS u usponu jer je imao preko 60% na ovim izborima. Mi u takvom režiranom cirkusu nismo hteli da učestvujemo. Pazite ovo, nisu se tu zaustavili, nego da bi pred novu godinu organizovali izbore u tim opštinama, nisu poštovali zakonske rokove. Tako da od kad su naterali predsjednike svoje opština da daju ostavku, nije prošlo 30 dana u okviru kojih oni moraju da pokušaju da naprave novu većinu. Zapravo isto, verovatno, sa drugim ljudima. Tako da su izbori bili i nezakoniti. I ja mislim da je njihova lažna pobjeda pokazala da nije trebalo da učestvujemo na tim izborima, da smo doneli dobru odluku i da dolazi jedna opozicija koja više neće da pristaje na sve. Na batinaše, na kršenje zakona, na izazivanje izbora kad im je ćef zbog njihove propagande. Negde moramo, Marko, podvući crtu i reći na ovo ne pristajemo. Čak su nam naši ljudi, a pazite, bio je jedan spin, nažalost, i nekih naših kolega iz opozicije, da nismo tamo mogli da predamo listu. To nije tačno. Mi smo imali povereništva u tim, iako smo mlada stranka u tim opštinama. Čak smo imali i dva odbornika koja su u teškim uslovima rizikovali i prišli Narodnoj stranci u Pećincima. Oni su nam sami rekli, opozicija ovde za ovako kratak rok pre beogradskih izbora ne može da sruši vlast. Molim vas, ne učestvujte u tome. Ako hoćete da nam pomognete, tucite ih u Beogradu, smenite ih tamo, onda više neće smeti da krše zakon i šalju batinaše kad se nalazimo u kafićima na čaju i kafi. Gospodine Jovanoviću, hvala na ovom delu razgovora. Sada ćemo ići na segment koji se zove Potpuno razotkrivanje, gde ja mojim gostima postavljam i neka malo teža za njih lično možda pitanja i za politiku koju predstavljaju. Dakle, vreme je za Potpuno razotkrivanje. Dakle, u samom finišu emisije nekoliko pitanja za vas koja se negde tiču i vas lično i politike koju zastupate. Najpre, voleo bih da razjasnite zašto više niste kolumnista u politici. Pa pazite, ja sam znao da će taj moment doći. To ste radili dugo, jedno 6-7 godina. Ja sam 7 godina bio kolumnista i mislim da sam uspevao da svojim tekstovima ljudima malo pojasnim društvenu situaciju, izložim neke probleme. U toj kolumni sam objašnjavao i naše međunarodne kampanje koje smo vodili u ime Srbije u belom svetu. Nažalost, u medijima pa i u politici dolaze na glavna mesta ljudi koji su nedostojni svoje profesije, koji nemaju lični dignitet, dostojanstvo, integritet i koji pristaju da budu marioneta ove vlasti. Tako da ja koji se protivim mnogim potezima ove vlasti sam morao biti izbačen iz politike. Njih je zabolila naročito moja kolumna. Meni su rekli, čak me ni urednik nije obavestio, nego jedan prijateljski nastrojen novinar i kaže, pa dobro, sad si član stranke. Ja kažem, o čemu je problem? Pa zar ne treba ljudi koji su aktivni politički, društveno, da izlažu svoje stavove? Pa zar je u Srbiji problem
ako se neko aktivira i nešto želi da uradi za svoju zemlju. Pa možda nije to problem, nego stranka koju ste odabrali. Da ste možda odabrali neku koja rukovodi, možda ne biste imali to vrstu problema. Moguće, ali verujte mi, u normalnim evropskim društvima je plus ako ste član stranke. Onda zastupate jedne ideje, učestvujete u procesima, otvaraju vam još lakše vrata medija. Ovde je to suprotno. A njih je zabola, naročito moja poslednja kolumna Nesuđena, o stabilokratiji. Gde sam rekao da stabilokratija koja vlada ovde nije vladavina stabilnosti, nego privid stabilnosti. Da ovde ne postoji istinska stabilnost, ni politička, ni ekonomska, da je ovde posredi urušavanje zemlje, urušavanje pravnog poretka, urušavanje ekonomskog poretka i urušavanja nekog preostalog ugleda Srbije u svetu. I da se to već vidi i u zemlji, ali u tom svetu. To je njih pogodilo. Ja sam naravno gledao i vašu biografiju i sad izdvojio bih nekoliko stvari zbog sledećeg pitanja koje želim da vam postavim. Dakle, pohađao doktorske studije iz javnih financija na Univerzitetu u Parizu, završio kurs menadžmenta u državnoj upravi na Nacionalnoj školi administracije u Parizu, jedan od osnivača stručnih udruženja Pravni forum i Centar za novu politiku. Radili ste sa Vukom Jeremićem i dok je on bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Školovali ste se u inostranstvu, to sam pitao i vašeg partijskog kolegu, takođe potpredsednika i saradnika Zdravka Ponoša. Da li ste vi jedna ekipa stranih nekih plaćenika ili špijuna koja se zapravo sad krije iza neke narodne stranke u nameri da nam dovedete ovde NATO, Ameriku? Marko, ajde neka dela govore. Ajde neka dela govore. Pogledajte šta smo radili od 2011. godine do danas i da li je to bilo u interesu Srbije ili ne. Ako je od 2011. tadašnji ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić obezbedio za Srbiju predsedavanje OEBS-om, predsedavanje Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, potpisao brojne sporazume o slobodnoj trgovini sa svetskim silama, ukinuo vize za Evropsku uniju. Da li je to u interesu Srbije bilo ili ne? Branio Kosovo. Moram da vas podsjetim, Marko, da je gospodin Jeremić, ja tad nisam još radio s njim, ja sam se priključio kasnije, ali uspeo da zaustavi određene velike sile, kvintu, da Srbiju dovedu pred svršen čin, pred priznanje Kosova. Njihov cilj je bio da 2/3 država članica Generalne skupštine UN-a prizna Kosovo i da onda Kosovo može maltene bez pristanka Srbije da uđe u Ujedinjene nacije. Od te 2/3 Jeremić ih je zaustavio na nekih 80 i nešto. Pa je čak potpredsednik Amerike, kad je došao u Beograd, se obratio Jeremiću sa: a vi ste taj koji nam kvari planove u vezi Kosova. Pazite, potpredsjednik Biden kaže: vi ste taj ministar koji kvari planove jedne super sile u vezi Kosova. U krajnju ruku, zbog toga Jeremić možda i nije postao generalni sekretar UN-a, jer se u tom momentu suprotstavio toj super sili. A onda neke patriote, Đukanović, Marija Rističević, Marko Đurić, uče Jeremić i njegove saradnike patriotizmu. One koji su de facto predali sever Kosova Prištini i koji trenutno spinuju javno mnjenje kako bi ono progutalo potpisivanje sporazuma, međunarodnog sporazuma sa Kosovom o normalizaciji koje podrazumeva i nesmetan ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Ko je tu izdajnik? Ja postavljam pitanje. I to ću ih pitati u svakom studiju i zato izbjegavaju da se suoče sa mnom. Gospodine Jovanoviću, hvala vam. Još jedna zahvalnost i za to što ste u posljednjem trenutku spasli moju glavu da ne moram da otkazujem emisiju. Želim vam puno sreće i u predstojećim, naravno i vama i vašoj porodici u predstojećim praznicima. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, ovo je dakle bilo posljednje razotkrivanje u ovoj godini. 4. januara ćemo imati dvojicu sjajnih velikih novinara ovde. Dakle, neće biti političara. Malo ćemo imati novinarsko zabavnu emisiju.
emisiju, a nakon toga od 11. januara kada je naredna emisija u 2018. to će biti druga. I dalje stoji poziv, dakle, ljudima iz vlasti da dođu u studio naše televizije i suoče argumente sa nekim ljudima iz opozicije. Naravno, i predsedniku države, predsednici parlamenta i predsednici vlade uvek stoji otvoren poziv da dođu u emisiju. Hvala vam još jednom i vama, kao i svom gostu. Želim srećne praznike, Božić i Novu godinu. Uživajte i odmorite se sa svojim porodicama i 4. januara se ponovo vidimo. Svako dobro.